Košarkaši Pirota sutra igraju najvažniju utakmicu do sadašnjem toku prvenstva. Dočekuju ekipu Star iz Novog Sada. Prvi cilj plasman u play-off je ostvaren. Međutim, posle poraza u prvom kolu do igravanja u Gajdobri, ako žele da sačuvaju realne šanse za plasman u Košarkašku ligu Srbije, izabranici Zorana Milovanovića morali bi da sutra pobede Novosađane. Imamo pravo da se nadamo, naš cilj je ostvaren. Ove ostale ekipe, kao što vidite i znate, su ekipe sa jako višim budžetima, sa najavama od početka sezone, tamo još od prošle godine, sa istaknutom željom za prelazak u viši rang. Mi smo se tu pojavili tako kako smo radili, zadovoljni smo. Narednih šest nedelja imamo sedam utakmica i posle ovih nekoliko pauza ovo nam je prilika i najlepši deo sezone. Utakmica koja na neki način realno može da nas podigne i usmeri. Mi smo u jedan bod za ostatka za tim mestom koje vodi u viši rang. Imamo, kažem, još sedam utakmica sa ovom sutrašnjom, tako da možemo da krenemo jednim dobrim putem. Zbog salona knjige i grafike, ekipa nije trenirala u hali Keju, već u sali osnovne škole Sveti Sava. U tome ne traže nikakav alibi. Pokušaće da savladaju sjajnu ekipu iz Novog Sada, predvođenu iskusnim Mijatovićem. Mi s prošlo kolo dobili Borac Zemun i napravili, da kažem, jedno iznenađenje, ali to je iskusna ekipa sa par jako i poznatih igrača, internacionalaca, tako da mislim da će naša publika imati prilike da uživa. Kažem, jedna kvalitetna ekipa sa fizički jako dominantna. Tu je Danilo Mijatović, jedan jako iskusan igrač koji je centar, ali igra iz polja. Njegov šut je dokazan i u nekim evrokupovima i tako dalje, na nekom višem nivou. Tako da na njega moramo da obratimo posebnu pažnju i da probamo da ih preskočimo i pretrčimo. To je deo neke igre koju pokušavamo i od prošle sezone i tokom ove nam je kada, kao što rekao ste, nametnemo taj ritam, onda je puno toga lakše. Naš tim će sutra biti jači za centra Mirčića koji se vraća posle povrede. Nažalost, izostaće Nikolić. Podrška sa tribina potrebna je našim igračima više nego ikad u posljednjih nekoliko sezona. Susret košarkaški klub Pirot Star igra se u hali Kej od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot.